Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli. Dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje u džungli, ne znam nija tačno koja je epizoda, ali to nije ni bitno. Uglavnom, lajkujte ovaj video, idemo jedno pa 15.000 lajkova na ovom videu. Također, lupite taj subscribe i upalite to zvonce. Kao što vidite i sami, ovdje se ništa nije promijenilo. U prošlom videu sam počeo da radim onu, kao razumiješ, tajnu bazu i dosta sam vidio komentara tipa, e, Sone, razumiješ, pogledat će timpe video i saznat će gdje je tajna baza, pogledat će ti krško video i saznaće gdje je tajna baza. Međutim, ljudi neće. A kako neće? Pa zato što smo se mi dogovorili međusobno, znači da nećemo da gledamo epizode jedni od drugih, tako da ono nos kriki po tom pitanju. Pazi, ovo ovdje imam dva česta, u njima imam znači dosta kablestona i dosta drveta. Ovdje je ista situacija, znači u potpunosti. Ovdje imam čak redstona, imam malo lapiza, majnuo sam. Sve ste da vidite, ovdje kao što vidite i sam, znači sve isto, znači nos kriki. Čak ne znam do duše da li su bile ove dvije baklje, mislim da sam tu naknadno ubacio i kao što znate ovdje je bila ona rupa, međutim ta rupa više nije tu. To je zapravo rupa za ulazak u samu bazu, a šta sam ja uradio, znači ja sam bukvalno napravio tajni prolaz. Znači tajni prolaz je tu, braćo moja, pogledaj ti ovo, znaš kada će me ovdje naći, pa neće nikad u razdoru, pogledaj ovo, aha, silazi se u tajnu bazu, da, silazi se i pogledaj bazi u razdoru, znači pogledaj. Sad se vi pitate otkud Sone ovi pistoni, e pa Sone išao, razumiješ, u slime onaj, kako zove tam gdje se slajmovi ono stvaraju, ma nemam pojma, u onu močvaru balan onaj dio. Uglavnom, znači bitno je da sam ih našao, poubio, razumiješ, napravio ovi pistone i sve funkcionalno radi. Također morao sam da majnam zbog redstona, a ovi čestovi ostali su prazni, znači kao što vidite sam, prazni su, jebi ga burazeru, šta je tu je takva i kakva je siću. U ovom ovdje čestu imam stvari bruku, kao što vidite sam, znači bruku stvari, ovdje je moj krevet, tu razumiješ, na njemu što ne spava ovo ono. Međutim, ja sam i dalje uglavnom gore najviše, iz kojeg razloga, iz razloga tog što da ne bude ono fazon, e Sone gdje si tamo vam, ne mogu im reći za ovu tajnu bazu. Drugo je ako on sam saznaju, znači tu je nešto drugo. Ali vjerujte vi meni, znači ima da ovo potraje, znači neće i naći skoro. Obavezno mi ocijenite ovu bazu od 1 do 10 i bit ću vam iskren, napatio sam se sa ovim stepencama, znači gledao sam tutoriale bruku, znači nema koliko nisam tutoriala odgledao za ove stepence, ali bitno je da radi, konto sam rekao da izlaze odavde, međutim nisu mogle, pa rekao ajde bolje ovako nego nikako. E, a sad šta sam konto da uradim? Konto sam da napravim onaj most gore iz predkuće burazor, zato što mi je nekako ružan, tako da uradit ćemo, to ćemo da sredimo. Ovdje sam bukvalno stavio spruce drvo, iz razloga tog što dosta ljepše izgleda nego jungle drvo, mada ja živim u džungli, razumiješ, ali ne vezi, bala, ma ne vezi, sve što bit cakum pakum. Uzeo sam sve potrebne materijale da sredim ovaj most, ima jedna mana kod ovih stepenica, to je što ne mogu nikako da sprovedem da ih zatvorim odavde. Tako da ako nešto zna, neka mi obavezno to napiše, tako da ono, ali ne vezi, ni ovako se ne primijeti realno. Morate dobro da se zagledate, tako da vidi oni, šta je ovo burazer? Vidi krska, a ljudi moji, samo sekunda, stan, game, mode, spec, aha, dobro je, šut. On mene ovako prankuju, jel, pa ja sam se pitao kad ću ja doći na red. E budale jedne, vidi ti njih. Kakve budale, majko moja mila, vidi ovu. Eee, sreća, pa ne žalim za ovom kućicu, života ti kažem, napravio sam i za 10 minuta, ali gledaj ti njih. Satraše se, ej, da on znaju šta ja imam ispod, znači ispod ove kućice tu bio veliki problem, ali šut, dobro je pa ne znaju, nemoj slučajno da im je ko rekao da imam tajnu bazu. On klipove gledat sigurno neće, ali ako im neko pošalje od vas porku, znači bit će problema, nemojte zajebavati. Oni meni ruši čitavu kućicu, pa ovo nema nigdje burazeru. Pa ovo nigdje nima, vidi krska majmuna, nema veze burazeru. Pa biće, kad vas Sone prankuje. Pa ljudi moji, pa gdje će on na mene hrin, pa ima li to logike, znači, hashtag svi dole Sone pro. Znači, hoću da vidim 1000 komentara, hashtag Sone pro, pa bolam provali Sone na brzinu, bolam sad, pa sad, jes da je ispalo slučajno, ali bože moj, Sone ih je provalio, znači, ne možete vi mene... Ljudi moji, oni ovdje nešto sad pravi, koliko bi ja mogu da skontam. Znači, oni ovdje sad nešto pravi, međutim, da li da ja njih sad prankujem? Ma neću, ne kontaju da im je prank prošao, znači ne kontaju tu. Eto i nek na kraju mi neko kaže da nije dobro ispalo što sam napravio onu tajnu bazu dole. Pa de rec da nisam u pravu, druže. Opet kažem, znači, hashtag Sone pro dole u komentarima, sad i odmah. Jao, pa kontam ja šta on meni hoće da napravi ovdje. Pa sad ja kontam, vidite vrata gore, vidi ovdje, stepence, pa on meni, jao, e moje budale, vidi ti njih dvojice, vidi, dva majmuna,
I jedan i drugi me jeste glupa, da vi znate, da vi znate da sam ja kraj vas, opa, ovo ne smijem pokupiti, mogu sam sad prodat lagano šut, dobro je to, jel da im pokupim, a? Dede, krsko, hrince, hrince, krsko, krskadine, krsko, bravo, majmune, bravo, op, uj, ovo, šut, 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 ne, skontuje, skontuje. Nije, dobro je. Joj, mogu vam reći da mi se sviđa i ovako kućica, pa životam ti kažem. Pa životam, pa bravo legende, pa bravo. Ma samo vi tako pravite, ma druže, pogledaj, pa niko neće imati kućice ovako. Vidio, što se mene tiče, one ne moraju žurti uopšte. Znači, tako mi je drago što ih vidim trenutno. Znači, taman kad sam ja završio bazu, kad sam odlučio da snimim video, znači, da vama pokažem, braćo, moja tajnu bazu, oni su meni ovo uradili od kuće. Pa bravo, legende. Pa bravo, pa vi ko da ste znali. De, molim te, samo mi još prozore vrati svaka čast. Znači, ma svaka čast, vi krska konja. Ma bravo, krsko, bravo konju. A vi, ljudi moji, ukoliko mislite da im neću vratiti za ovo, znači, prevarili ste se, vraći im, što ne i te kako, znači, razumiješ ti mene. Samo polako, bez ikakve žurbe. Sad oni međut garant traži prozore, međutim prozora nema ni na vidiku, burazor. Znači prozora nema ni na vidiku, morat će da ispeku, znači najlaganije, pazi. Pazi, vid, ne znaju sve kako je prozor išao. Gledaj. Ej, da, obavezno mi dole u komentarima pišite neke prijedloge kako da prankujem. Možda bi sad mogu impet da prankujem, zato što sam krska već prankovao dva puta, tako da impet sljedeći na redu sam šute. Nijedne bola, nemoj da sam vas čuo. Znači, pišite mi dole u komentarima šta da mu uradi. E, budale jedne, vidi ovo, života ti, bola. Nemaju prozora u razeru, pa pravi od zemlje. Jao, pa jel moguće ovo? Joj, pa kraljeva, pa životam. Gdje da odim do tajne bazi da im ja dam, bola. Ja, vid, izgubili se oni. Izgubili se, vi ovog majmuna, ovaj upo, vidi ovo, ovaj upo ne zna izaći. Ej, jesi kolj, joj, jes kolj ovaj krsko životan. Pa on je smotan čovjek, ma smotan je da valja, stani. Vid, ne, izlazi. Evo sad ovaj upo, a ljudi moji, joj, jeste smotan, debolan da vam grunim jedan TNT, da raznesemo to sve. Ma neću po razoru, a možda i hoću, šta vi mislite? Pazi ovo, alo bolan, ako već praviš kućicu na opačke, to je bilo dole, nije gore onda. Eee, budalije čeka, vid. Au. Ma joj, jes mi drago što sam ih uhvatio na dijelu, moj burazaru. Joj, drago mi je, ne mogu vam opisat. Izgleda da su završili prank, znači izgleda da su završili prank. Iskreno, meni se kućica sviđa od 1 do 10, pa ocjena jedna desetka, realno gledajući. Ovaj, da li su oni očili, smijem li ja sad, da li onaj krsko konj? Aha, jest, očuje on kuć, stan. Idimo ovako, game, mode, survival. Aha, eto ga, tu je to, braćo moja, tu uzmi sve ovih. Au, pa nije ovo dobro nikako, burazer, ukrali mi krevet. E pa vi će za ovu, aj što smo i kuću ohrijeli na opačke, ali što smo i krevet ukrali, to ne može proći nekažnjeno, znači, ma života. Ništa, bratne moje, to bilo to sve što se tiče ovog videa, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste obavezno lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe i dole u komentarima pišite kako da se odužim impetu i kršku, znači obavezno. Veliki pozdrav, šenta, vidimo se i čujemo uskoro, poj.